misiju ostvarenje svog cilja. Ti si celog života radio na tome, ali drugi su ti nametnuli svoje strahove, svoje nesposobnosti, svoje razmišljanje, svoje granice. I onda razmisli, ali iskreno, da li želiš da budeš kao oni i da ti život prođe tek tako? Ili da odlučiš ne da počinješ od ponedeljka, od prvog, od nove godine ili još nekog glupljeg izgovora koje je još jedna tvoja predaja, već da počneš od sada, od ovog trenutka i da zaista živiš taj život i da uradiš to, da zaboraviš sve što si bio i da kreneš, ali ne od nule, već da postaneš čovek kakav si oduvek hteo da budeš. Slušaj pažljivo. Hard reset ne znači da ti preko noći postaješ neko drugi. Hard reset znači da ti prestaješ da se praviš lud. Prestaješ da pregovaraš sa sobom. Prestaješ da se tešiš nekim lepim planovima. Da ti život bespovratno teče. Ama ljudi, dosta je. Jer istina je